Etimičan pogled na kulturne i književne događaje koji se organizuju u našem gradu upućuje nas da zaključimo kako je reč o sadržajima za malobrojne i privilegovane. Da li je zaista taj književni život u našem gradu toliko hermetičan i toliko visokoparan da ga mogu ispratiti samo retki? Ima delom toga da su hermetični s obzirom na to šta je ukus publike u današnje vreme, ali ima malo i toga da tribine književne kao takve, kao forma bilo kakvog provođenja vremena, da li se to smatra nekim dodatkom obrazovanju ili zabavom, kako god, ne prolazi kao nešto što je sada vrlo aktuelno, odnosno moram priznati da ni početkom 90. godina nije bilo ići na književnu tribinu, bog zna kako sada lud provod. To su išli oni koji su jako volili da slušaju čak i sa studija književnosti. Tako da u tom smislu se nije mnogo promenilo, ali se promenilo malo u vrednovanju književnih dela. I sada mi ako hoćemo publiku, moramo se bavimo, to je da dovedemo neke pisce koji možda ih mi ne smatramo baš najvrednijim u domaćoj književnosti ili da se bavimo nekim jako popularnim piscima koji su prevedeni, jer za većinu dobrih pisaca naša publika nije čula od nekih drugih naslova kojima se bavi. Postoji potreba za suočavanjem umetnika, pisca, pesnika, dramaturga sa publikom, ali negde mislim da se poslednjih godina sve više to izmešta u neke druge prostore koje možemo nazvati da su, možemo ih nazvati alternativnim, znači van institucija. Problem, odnosno ovaj ugao gledanja koji je Tamara sada iznala, ima veze i sa jednom drugom pričom. Šta je posao urednika, možda bio pre 10, 15 godina, 20, šta je danas i naravno kako će to izgledati sutra? Najčešća zamerka koju možemo da čujemo ne godinama, nego decenijama unazad je da je reč zapravo o neprivlačnim književnim skupovima i da samim tim čitalačka publika koja inače nije masovna ne pohađa takve događaje. Šta u stvari znači dosadan književni skup ili dosadno književno veče i da li se ono što ste malo čas rekli možemo rukovoditi onim što je ukus mase? Pa nema veze ukus sa dosadom, nije to povezano. Meni umeju da budu vrlo dosadni razgovori koji se odvijaju na sadržaje koji su meni zanimljivi. Dakle, meni se dešava da kad dođe gost, vrlo pripremljen profesor i uzme da čita ono što je pripremljeno dve strane, ja tog trenutka prestajem da slušam. Ja moram reći, to za mene dosadno. A kako li onda tek za nekoga koji je tu došao da bi mu zaista bilo zanimljivo? Mislim, ja prosto nisam u stanju da pratim čitanje. Za mene je to dosadno. E sad, za neku širu publiku će biti zanimljivo da tu se bude još nečega. Da li će biti video, da li će biti audio, da li će da bude neka živa svirka. Što je onako, na prvi pogled, kao mi nećemo da se bavimo zabavom i sad treba da budemo jako ozbiljni, ali onda nastaje problem, kažem, jer i meni su često, ja se jako trudno slušam goste, ali se desi da mi budu dosadni. Onda se pitam, hajde da vidimo kako to da promenimo, pa što da ne, možda, mislim, ja sam pokušavala, imala sam jednog mladog džez trubača koji je bio tu, jer se radilo o piscu koji je svirao trubu. Tako da i meni bude zanimljivije, a i ovoj sigurno i publici. E sad, to je moja odluka da ipak malo menjam formu. Ne moramo to da radimo, ali mislim da ćemo onda tek ostati u nekim dosta onako... Prosto gubimo publiku, pogotovo mladu, koja je navikla na neke više. Negde smatram da je posao menadžmenta, institucije i samog urednika da pronađe
način na koji će privući publiku, a na najinteresantniji, najbolji način predstaviti umetnika i njegovo delo. Što se tiče čitanja, ja negde smatram da je to okej, ali veoma se mora voditi računa pre svega šta će se, pročitati i naravno potpuno podržavam ovo koliko. Bitno je ne samo šta će se reći tokom predstavljanja nekog umetnika, nego i koliko će sve to trajati. Knjige su napravljene da se čitaju, bilo da su elektronske, u elektronskoj formi, bilo da su one naravno odštampane. Znači, nisam pri moj stav, moje mišljenje je da knjige treba da se čitaju, a promocija treba da posluži na neki način da se kaže suština, srž, zašto je to stavljeno u program ovde i danas. Na taj način opravdava se i to što... I da neko poželi da pročita posle te promocije tu knjigu. Vi se obe zaista ozbiljno starate o tome da vaši programi privuku publiku. Evo, nećemo govoriti u brojevima, dakle, koliko je tu zapravo čitalaca prisutno. Ali postoji ta priča u gradu da jedna mala skupina uvek istih ljudi ide sa promocije na promociju. Dakle, ko u stvari čini publiku književnih večeri, književnih programa u našem gradu? Ko su ti ljudi, bar ono što vi imate kao iskustvo? Ne znam da li mi našim izborom programa zapravo činimo da to bude ta neka srednja, starija generacija obrazovanih ljudi koje zanima se sretno sa piscem, to je moje iskustvo. Ali pritom se desilo da u dva, tri tribinska poduhvata to bude publika kako sam ja samo mogla da poželim, jer se mi nalazimo u Studentskom gradu. To su bili mladi ljudi, ozbiljni, pametni, a to je bilo kod dva pisca. I sad je pitanje malo da li se onda dešava da zapravo mi sa našim izborom programa negde mašimo, pa smo tako već bliže srednjim godinama, pa to i čitamo, pa i mislimo da to treba. Tako da mislim da negde te generacijske nijanse moraju mnogo dobro da se prate, da bismo mi, znači to može da uspe sa mladim pametnim ljudima, možda će pre da odu da to uz piće slušaju, ali će doći i ovde. Ali onda je taj izbor zaista onako, ne znam, mislim, mi pravimo mesečno nekih 7-8 tribina i to sad baš ne može da se planira ono jako dugo. Šta će tu sve da bude? Ja gledam da ispratim nekoliko tih linija. Ali onda se... Ili, da, dešavalo se, to je kad smo sarađivali sa Trezorom i imali tu emisiju, recimo, na Crnjanskog, ili na nešto što je lektira, nešto što je onako nepomerivo. Jako čudno. Dakle, mladi reaguju na neku opasno zagarantovanu tradiciju ili nešto krajnje alternativno što još nije došlo čak ni do mainstreama. I sad treba tu naći, ajde da mi nešto mislimo da o tome treba da govorimo. Ko je ta publika koja dolazi u Parobrod? Bar redovno na ove vaše književne programe. Da li ih već prepoznajete? Ja moram da kažem da Parobrod kao institucija kulture, čiji je osnivač lokal, ima negde svoju vidljivu, prepoznatljivu publiku, ali generacijski to je stvarno najširi dijapazon. Pomenula smo već malo čas i tu neku podelu zabava kultura. Dakle, da li mi sad nudimo neki oblik zabave tim književnim programima ili nešto što bi trebalo da bude baš kultivisanje i edukacija. U tom smislu i mediji već idu, pa tu kulturu sve češće stavljaju na stranice zabave ili rubrike zabave. Pa me interesuje u kojoj meri u stvari mi treba, to je ovo što ste načeli pre nekoliko minuta, da se rukovodimo onim što će biti po svaku cenu zabavno.
Kako to balansirate u stvari svojim programima? Da budemo onako potpuno otvoreni, meni se čini da to više nema veze sa tim vrednost zabava ili već kako god napravimo tu polarizaciju, nego ima veze s marketingom, ima veze sa PR-om. Dakle, apsolutno je to. Da li će da bude, ne znam, ko predstavljen kroz strip ili će neko ko se bavi stripom da bude predstavljen kao jako ozbiljan pisac. U tome je jedina razlika. I dakle, mislim da mi možemo da imamo publiku negde da je prevarimo, da dođe na zabavu, da dobije sadržaj koji je jako ozbiljan. Ali time sada ne možemo mi da se bavimo pojedinačno. Ja nemam redakciju. E sad mogu smatrati svojom redakcijom dalje, PR-a, ljude koji se bave Facebookom i tako dalje. Ali onda moramo da se bavimo time tako što ćemo mi izuzetno ozbiljne sadržaje predstaviti kao ludu zabavu. A pritom, mislim, to i jeste to. Samo što mora forma da bude drugačija da bi neko rekao, aha, sad je ovo zabavno. I, nažalost, dolazimo dotle da, nije ni nažalost, možda mi treba da se bavimo i time, da zapravo predstavimo neke sadržaje koji su na prvi pogled hermetični, kao nešto što uopšte nije tako. E pa u tom smislu se postavlja pitanje reklame. Ona je ta koja u stvari doprinosi se. Kako se to predstavlja? I kako se to najavljuje? Dakle, kako se najavljuju književni programi u našim medijima? Kakav je vaš utisak ili kakva je vaša percepcija kad su najave u pravom smislu te reči u pitanju? Da li ih čitaju, da li ih negde prosleđuju? Ja bi se osvrnula i na vaše prethodno pitanje programski. Ja sam kod sebe recimo imala nekoliko prezentacija, odnosno predstavljanje knjiga koje na neki način predstavljaju borbu protiv anuliranja kulturno-umetničkog i tog istog pretvaranja u nešto što je zabava i koketerija sa kičom i šundom. Postoji jedna interesantna stvar. Koliko se zapravo najave za određene događaje, oni koji treba da čitaju te najave, kako ih čitaju i kako ih razumevaju. I da li tu ima razumevanja. Naravno da ono što je možda najupečatljivije, to je uvek nekakav vizual. To je mamac danas. Postavlja se pitanje koliko će tekst, ma kakav da je napisan, biti mamac. Mediji su se promenili, društvo, vreme, sve. Dakle, ja ne mogu se ostaviti ni jednog novinara, će mu biti zanimljivo moj događaj koji ja smatram epohalnim uopšte. Jedino što možemo, ovo što sam pomenula svojim kolegama i koleginicama, radim na tome da to na Facebooku, na tom sajtu predstavim, jer to ta mlađa publika, ne mlađa i starija, svi na taj način dobiju informacije. Dakle, ako neko hoće da dođe, sigurno će pogledati. I primjer toga je upravo Trezor, koji je sam sebi za njih nešto, za mali broj interesantno, za većinu ne baš. Meša Selimović je bio, to je bio neverovatan broj ljudi. Najava na Facebooku koju radila moja koleginica je bila fantastična. Dakle, tu nijedan novinar nije bio potreban, ali to je važno da ima bar dvoje, troje ljudi da bi se stiglo da se program osmisli, da se program predstavi. Ne mora da se troši na vreme neki novac, ni neki, ne znam, ljudi sa strane, ali da par ljudi prosto to najavi onako kako treba. I niko nije izašao zato što nije bilo ludo zabavno ili tako nešto. To je samo način da dođu. Ja moram da iznesem recimo malo i paradoksalne situacije sa kojima sam se ja suočavala. Imala sam recimo momente kada je nekoliko medija najavilo neku promociju i gde očekivanost posete baš i je izostala. Znači, nije bilo onako kako smo mogli očekivati. Nasuprot tome, gde nikada nijedan medij nešto nije najavio, vi niste mogli da uđete unutra. Znači, bio je problem zašto nema dovoljan broj stolica, da ne kažem, mesta za sedenje, pa bilo to i stepenište kao ulaz u glavni hol. Dakle, novi mediji, društvene mreže su taj novi način, jeste informacija, ali i ona preporuka usmena, ona i dalje ostaje na snazi kao i kad je izbor knjiga
u pitanju. I Dom kulture Studentski grad i Parobrod stvarno rade ozbiljno i konzistentno već godinama kad je književna promocija u pitanju i negovanje u krajnjoj liniji tog oblika predstavljanja književnosti. Na čemu, ako sad to može tako ukratko da se kaže, bazirate koncepciju vaših književnih programa koji de facto imaju i svoju publiku, ali imaju i svoju posebnost u svemu onome što smo karakterisale na početku kao neke stereotipe. Pa, pošto književni program u Domu kulture mnogo duže postoji i ima tradiciju, malo je bio možda okrenut tome, mnogi poznati pisci i profesori su bili tu, sad da ne nabrajam, mada je on imao i diskontinuitete svoje i tako, nije to baš uvek bilo svega, ali programa, ali ipak postojalo nešto što je možda institucionalno onako bilo opravdano, dakle, to je bila prevedena književnost, domaća književnost, teorija, sada ne nabrajam, ciklusi neki, ali čini mi se da je tako vreme da to treba rasturati, da se više ne treba držati strogih pravila, nego po nekom osjećanju pa tako ići. I kako dešavanja nameću neke teme, njih treba. Pratit ću uvek aktualno dešavanje. Književno-trebinjski program i ustanove kulture na Parobrodu od njegovog snimanja baziraju se na nekakvu trostrukoj podeli. Jedna se tiče dobitnika najstarije i negde najprestižnije nagrade za roman, reč o Ninovoj nagradi, zatim predstavljanje velikana nacionalne umetnosti generalno, koji negde i jesu književnici, odnosno pisci. I treća forma je ona koja se bazira na savremenim dometima umetničkog, ali i naučnog izraza i u okviru te podele nastojim da posvetim pažnju i onome što predstavlja prevedenu književnost. Volela bih da navedem recimo nekoliko primjera kada je gostovao velikan nacionalne književnosti Bora Ćosić, suočavala sam se da ljudi zovu Parobrod par dana nakon toga i mole i pitaju, insistiraju kada će on ponovo da dođe. U svakom slučaju može se dogoditi taj smer, dakle književna promocija, a onda interesovanje ili povećano interesovanje publike za delo ili temu o kojoj je bilo reči. Predvideti ishod nekakvog književnog skupa ili programa je gotovo nemoguće. Međutim, moram da vas pitam ipak kako je vaše iskustvo. Da li dobar pisac i dobro delo s jedne strane garantuju dobru književnu promociju ili ne, nego dobro organizovan događaj? Da, da. Baka, to je sad bilo pre već jedno dve godine. Stvari se stalno menjaju, ali ja nisam nešto posebno dobro organizovala dolazak, čak i dolazak Miljenka Jergovića tada. Čak sam imala neke privatne stvari kojima sam se bavila i on je tu bio povodom jedne druge knjige i onda imao i svoje veče. Dakle, potpuno malo je bilo vremena, nismo bili ni ovako angažovani na svim poljima. Mogli bi čak da kažem i loše organizovan, međutim to je bilo prepuno. To je bio stvarno veliki broj ljudi. Znači, bili su i dobri učesnici. Ime i ali bili su i učesnici jako dobri, ali mislim da i nije bilo nigde bi Miljenko Jergović okupio toliko ljudi. Dakle, ne moramo baš uvek, ima imena, ima značajne književnosti koja će samo na to što jeste dovesti ljude. Ipak. Da. Ja mislim da je odgovor na ovo pitanje i jedno i drugo. Znači, mora se voditi računa. Apsolutno, i to podjednako. Znači, ne samo brižljivi odabir gostiju koji će govoriti, nego i kompletna organizacija i realizacija. Znači, od momenta kada vaš gost dođe, gde ga vi dočekate kao domaćina,
i naravno i medijska prihvaćenost, odnosno davanja izjava, intervjua i sl. Ali moram da kažem nešto što zaista jeste istina. Možete biti i dobri i perfektni i u jednom i u drugom, ali ako recimo tog dana imate nevreme, odnosno oluju, pitanje je koliko ćete vi tada imati posetioca, a na to zaista ne može niko da utiče. Najzad moram da vas pitam, može li knjiga biti događaj, dakle, po sebi? Da, može, ali sad ima to isto, malo i mediji tu doprinose da to i ali zaista, kad smo govorili malo pre medijima, ja se naslanjam na novine i to nekako to dnevna ta politika, pa je onda i književna politika dnevna, ali je jedini medij koji zaista prati je i televizija i radio RTS, koji nas vrlo onako lepo isprati, možemo da kažemo i na radiju šta će da bude, kako će da bude, ko će to da učestvuje, malo da nekog prostora, isto tako i Kulturni dnevnik. Dakle, sad žao mi je ako nekako zaboravila, ali nema nekog medija koji kontinuirano, to nije non stop, ali postoji ta pažnja i interesovanje. To je važno. Dakle, ima ta jedan medij. E sad opet, koji je njegova publika? Pa mislim, raznovrsna u svakom slučaju, kao što je i književna, verovatno. To je, a šta je ono bilo pitanje? Knjiga kao događaj. E da, da, mediji pomažu ipak da bude događaj. Teško da mi sami baš možemo da ga time napravimo, može da bude posred. Dešava se takođe i da neki pisci od kojih se očekuje da budu beskreno šarmantni, da imaju šta da kažu, da baš ne ostvare ta očekivanja. Ima i toga. I da onda neko večer koje je trebalo da bude, Bog zna kako dobro i svima zanimljivo, onako. Ili su to neki moji utisci, ipak nisam tu u publici. A dešava se da neki pisci zaista naprave od jedne večeri koje možda nije nekako najavljeno, jedno divno večer koje onda ostane u sećanju dugo tom broju ljudi koja je bila tu. Da, Tamara ima pravo. Podsjetili ste me na jednu zaista neočekivanu stvar koju sam ja doživjela i koju ću zaista dugo pamtiti i koristim ovu priliku da podelim to sa mnogobrojnima. Pokojni sada već Voja Čelanović, dobitnik Ninove nagrade i zaista velika nacionalna književnost kada je gostovao kod mene. On je tada rekao da, pri kraju večeri, rekao je da je celog svog života imao samo dva broda, a od večeras ima i tri. Treći, to je bosanski brod, slavonski brod i od večeras parobrod. Naravno da je dobio nezapamćen aplauz u toj sali koje su nalikovale prosto ovacijama i eto, nakon te večeri on je dobio kasnije još jedno priznanje koje je bilo poslednje u njegovom životu. U onoj meri u kojoj je knjiga događaj u životu svakog čitaoca pojedinačno, verovatno i ukupni književni život i književni programi, ne samo u ovom gradu, mogu biti pravi događaj. Hvala vam. Hvala vama. Hvala i vama na pozivu. La lune troublante pose un diadème sur tes cheveux rouges. La lune trop rousse de gloire éclabousse. Ton jupon plein trouve. La lune trop pâle caresse l'opale de tes yeux blasés. Princesse de la rue, sois la bienvenue.